U kategoriji književnosti nominaciji scenskih prikaza ove godine o temi motiva iz usmenog narodnog stvaralaštva na Međunarodnoj olimpijadi Lik Rusije, grupa od 11 učenika Pirotske gimnazije sa scenskim prikazom Popi malo čaja, zaboravi tugu, prema oceni žirija, osvojila je prvo mesto. Veoma sam zadovoljan našim učinkom, dosta smo se potrudili oko same izvedbe i naravno vidno postigli smo veliki uspeh. Sama tačka je bila veoma, to jest sama izvedba je bila veoma interesantna i sa puno detalja. Šta je ona podrazumevala, šta ste sve predstavili? Pa predstavili smo tradiciju ruskog čaja i generalno tradicionalnu nošnju Rusije i njihovo ranije življenje. Mirjana Matanović, učenica 3. razreda, je na olimpijadi osvojila prvo mesto za originalno izvođenje ruske narodne pesme Ojdane večer. Sam učestvovala u dve kategorije, u scenskom prikazu i vokalnog izvođenja. Pre svega, više sam, da kažem, zadovoljnija tom vokalnom izvedbom, jer ipak muzika je negde više moj fah. U toj vokalnoj izvedbi mi se više dopalo, jer zadovoljna sam pošto je bila narodna pesma, a opet nisam u tom nekom narodnom stilu izvela, već u nekom svom viđenju te pesme. A što se tiče tog scenskog prikaza, jako bilo zanimljivo raditi sa ostalima u toj grupi i na toj temi ruskih nekih motiva. Mentor učenicima je profesorka ruskog jezika i književnosti Marina Vacić. Ovo nam je već treći put prvo mesto. 2018. smo imali prvo mesto za scenski prikaz, zatim prošle godine 2020. i sada je ovo treći put prvo mesto. Što se tiče do ove druge tačke vokalnog izvođenja, takođe prvo mesto. Ja sam izuzetno zadovoljna, učenici su srećni zato što smo radili u neobičnim okolnostima, zato što smo morali pojedinačno, znači svaki učesnik ove tačke je morao da vežba sam. Ja sam ih pozivala po dvoje, troje na snimanje, a onda smo to sklapali u jedan video koji smo poslali na takmičenje. Ove godine na olimpijadu su poslata 283 rada. To svakako ističe uspeh pirotskih gimnazijalaca. Učešće na Međunarodnoj olimpijadi Lik Rusije ima za cilj da učenici proučavaju rusku istoriju, kulturu, običaje i tradiciju i da iz zajedničkog rada nauče nešto novo i prenesu stečena znanja.